Znači nije bilo ništa, nego su išli da peku roštilje i da nabijaju ražnjiće, razumete? I onda da roštiljaju, razumeš? I onda su roštiljali malo, brate, to je bilo. A nemojte vi pišete sad kao ja od bilo ovo. Nemojte takve stvari ružne da govorite, stvarno nije u redu. Krajer ćete čuti mnogo toga interesantnog što on nije vama ovdje rekao.